I ćao svima, evo nas u 4. epizodi Minecraft preživljavanja i u ovoj epizodi napravit ćemo neki rudnik, znači napolju je mrak, ali ovdje imamo ovu kućicu i unutra ćemo početi rudnik. Prvo, hajde mi da kraftujemo neke stvarčice. Treba će nam metalni kramp, ovaj pesak ja mislim neće nam trebati i treba će nam, imamo stikove, dobro, treba će nam ovako. Nemamo dovoljno kamena. Ništa, ajmo mi da uzmemo sekiru jednu i da nađemo malo drveta. Uzimamo sekiru. A mrak je napolju, to nas malo muči. Ali ja sam stavio ono bright, samo da nema nekih creepera. Dobro, imam ovdje drvet. Stavio sam bright mod, znači ono brightness sam povećao maksimalno da bi mogli da vidimo šta radi. Dobro, brzo smo ovo završili, nećemo imati nikakvih problema. Nadam se. Evo ga, našli smo drveta. Sad nam treba ovako, treba nam još jedan kramp. I treba će nam jedan mač, da bi se lakše odbranili. Znači, mač, ovako ovo ćemo da odložimo. I vunu, to ćemo staviti u naš inventar. Ovoga neka. Pesak neka ga dole. Sad treba će nam možda malo peska ako najde nešto da ga zagradimo. Ugalj, neka ga tu, znači malo čisto da proradimo, treba će nam hrane. Ovoga imamo. I hajde samo da napravimo još jedan kramp. Za svaki slučaj. Evo ga naš kramp. Hajde da krenemo, koristit ćemo prvo ove drvene. I zaboravio sam jedan bitan deo. Ašov, treba će nam ašov. Gdje je ašov, evo ga. Evo odavde ćemo da krenemo. Ne. Šta uradih je... Sad sam zaboravio da ovaj pesak se spušta dole, tako da ipak ću ja rudnik napolju započeti. Ne možemo ovdje. Hajde to da uradimo brzo, da nas nešto ne uhvati, jel? Ajde uzmemo ovo. Evo ga malo kamena. Ajde zagradimo da nam nešto ne upadne. Samo, a čisto da možemo da uđemo. Tako. I treba će nam još... Beži tamo! Zemlje. Evo ovako. Znači može. Evo ga ašov. Sad se samo spuštamo dole, imamo kramp. Imamo baš dosta peska, znači to... Konačno imamo kamen. Imamo i ovaj sandstone, znači kao kamen od peska. Joj bre. Baš smo i mi našli mjesto za
rudnik. Treba bude dubok, ali najveći problem nam predstavlja ovaj pesak. Tako da mi ćemo sad to rešiti. Ode Ašo. Jo, ljudi, ovo me užasno nervira kad imam ovako pesak i on ne može da stoji samostalno u vazduhu. To je najveći problem. Dobro je, sad već imamo ovo. Sad nam nije toliki problem. Da vidimo šta sve imamo. Imamo dosta peska. Ajmo ovo da zamenimo peskom, zato što ovo je kamen. Zašto bi kamen koristili kao stepenicu? Evo ga pesak. Znači. Tako. I ovo možemo da iskopamo. Dobro. To. Ajmo sad da kopamo malo u stranu. Evo, ljudi moji, ovo ubija, znači. Ništa gore nema kad pravite rudnika, mjesto vam od peska. Sad treba da idemo malo dole.